Dame i gospodo, otvaram 30. sednicu Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja. Konstatujem da sednici prisustvuje 10 članova, odnosno zamenika članova, tako da imamo kvorum za rad i za odlučivanje. Za ovu sednicu predlažem jednu tačku dnevnog reda, to je razmatranje odluke Republičke izborne komisije o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenih poslaničkih mesta u Narodnoj skupštini. Molim vas da se izjasnite o predloženom dnevnom redu. Zaključujem glasanje. Za 10 glasova, 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio predloženi dnevni red. Prelazimo na tačku dnevnog reda. Primili ste odluku Republičke izborne komisije o dodeli mandata narodnih poslanika Dunji Simonović Bratić i Dejanu Radenkoviću. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da usvojimo i Narodnoj skupštini uputimo izveštaj sa predlogom da Narodna skupština konstatuje potvrđivanje mandata novo izabranim narodnim poslanicima Dunji Simonović Bratić i Dejanu Radenkoviću. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 11 glasova, 11 ukupno 11, konstatujem da smo jednoglasno usvojili izveštaj. Budući da smo završili rad po tački dnevnog reda, zaključujem 30. sednicu i zahvaljujem se svim kolegama na učešću rada.